Ma ja. Kino pacijent. Ma ja. Ma ja. O, pa gdje si Kutiću? Deba, idi ne seri. Ja, ajde, pola. Da se prisjeti kakve se trijebe uvakat vorale. Gledaj, struka je rane moj, ha? Ovo ću ja detaljno snimiti kakva mu je trija. Gledaj, još gara, crna kosa, duga. Wow! Krzno. Gledaj, pakaša, ja rane moj. Oooo! Jesse! Točio sam ja, ali ne možeš. Snima guzicu, svidi ovo. Bor se, rekao sam ti da šutiš ti na ovom klipu. Ti moraš se na svakom klipu oglašavati. Nije malo crup, mene malo. Pusti mene. Što je mene zabola ruka od trva. Aj, jebut. Ja, eto šta ćeš, tako ti je to moj dan. Još ovu noć ja za sebe ne znam, još ovu noć